U ovom času ćemo uraditi nekoliko zadataka gdje ćemo praktično koristiti zaključke koje smo izveli na prethodnom času, a koji se tiču međusobnog položaja dve prave. I krenemo odmah sa zadacima. U prvom zadatku treba odrediti ugao pod kojim se seku neke dve prave. Samo da napomenem da sa desne strane u podsjetniku imamo zapisane formule za uslove paralelnosti, normalnosti i za ugao između dve prave. Svaki od ovih zadataka radit ću i preko formula za prave u eksplicitnom obliku i preko formula za prave u implicitnom obliku. Idemo, dakle, na ovaj naš zadatak. Način 1 biće način kada su prave date u eksplicitnom obliku. I u jednom i u drugom slučaju ugao pod kojim se seku prave P i Q označit ćemo sa fi. Dakle, ugao preseka pravih P i Q jednak je fi. U ovom prvom načinu, najpre, dakle, ako hoćemo da iskoristimo formulu za ugao gde su prave date u eksplicitnom obliku, preko koeficijenata pravaca, najpre treba ove prave prebaciti u traženi oblik. Dakle, prava P je x plus 2y minus 3 jednako 0. Da bi ovu pravu prebacili u eksplicitni oblik, treba izračunati x. Odavde dakle sledi da je 2y jednako minus x plus 3, odnosno da je y jednako minus 1 polovina x plus 3 polovine. Što zapravo znači da je k1 ili kp, kako god želite da obeležimo, pisat ću kp, jednak minus 1 polovina, dakle koeficijent pravca prave p. Ovo ćemo uokviriti, treba će nam za kasnije. I isto to ćemo uraditi sa pravom q. Dakle, najpre ćemo pravu q zapisati u eksplicitnom obliku x minus 3y minus 1 jednako 0, dakle želimo da izračunamo koliko je y. Prebacit ćemo ovih minus 3y na desnu stranu i dobijemo da je 3y jednako x minus 1, odnosno y je 1 trećina x minus 1 trećina. Što znači da je koeficijent pravca prave q jednak 1 trećina. Kq je 1 trećina. I sada možemo da iskoristimo našu formulu koja kaže da je tangens ugla pod kojim se seku ove dve prave jednak pod apsolutnom zagradom k1 minus k2, ali možemo reći kp minus kq, kroz 1 plus k1 k2 ili kp puta kq. Ostalo je samo da računamo, dakle tangens ugla fi je apsolutna vrednost minus 1 polovina minus 1 trećina kroz 1 plus minus 1 polovina puta 1 trećina. Tangens fi je dakle pod apsolutnom zagradom zajednički imenilac za jednu polovinu i jednu trećinu je 1/6. Što znači da smo prvi razlomak proširili sa 3, pa ćemo dobiti minus 3/6. Drugi smo proširili sa 2, pa ćemo imati minus 2/6. Dakle, minus 3 minus 2 kroz 6, a u imeniocu 1 minus 1 polovina puta 1 trećina je 1/6. Dakle, tangens fi je apsolutna vrednost od minus 5/6 kroz 5/6. I ovo je ni manje ni više nego minus 1, skratit ćemo 5/6 i 5/6. Pod apsolutnom zagradom minus 1, što znači da je tangens fi jednak 1, a tangens fi je jednak 1 ukoliko je fi 45 stepeni, ili ako neko više voli, fi je pi četvrtina. I evo rešenja prvog zadatka ukoliko prave prebacimo u eksplicitni oblik i onda pomoću formule za tangens ugla odredimo sam ugao fi. Rekao sam na prethodnom času da će mnogo jednostavnije biti
rešavati ovakav zadatak, određivati ugao ukoliko koristimo formulu za kosinus ugla, odnosno ukoliko su nam prave date u implicitnom obliku. Ja ću sad prepisati prave p i q jedno ispod druge. X plus 2y minus 3 jednako 0 i prava q je, da vidimo, x minus 3y minus 1 jednako 0. Direktno odavde, kosinus našeg ugla fi je pa razlomačka crta, brojilac je pod apsolutnom zagradom. U brojiocu množimo koeficijente ispred x i ispred y i to sabiramo. Dakle, koeficijenti ispred x su 1 i 1, pa pišemo 1 puta 1 i plus koeficijenti ispred y su 2 i minus 3. I sve ovo delimo sa kvadratnim korenom koji množi kvadratni koren. U prvom kvadratnom korenu je zbir kvadrata koeficijenata kod x i y za jednu pravu. Dakle, bit će 1 na kvadrat plus 2 na kvadrat. A pod drugim korenom je isto to za pravu q. Dakle, zbir kvadrata koeficijenata uz x na kvadrat i uz x i uz y. Što znači 1 na kvadrat plus minus 3 pa na kvadrat. Da vidimo ovde, dobijamo da je kosinus fi u brojiocu pod apsolutnom zagradom imamo 1 minus 6, a u imeniocu 1 na kvadrat plus 2 na kvadrat, to je 5, 5 je pod prvim korenom, puta pod drugim korenom biće 10. 1 na kvadrat plus 3 na kvadrat, to je 10. I dobijemo konačno, apsolutno od minus 5, to je 5. A imenilac možemo da zapišemo kao koren iz 50. A koren iz 50 je baš 5 korena iz 2. I kada skratimo ove petice, dobijamo da je kosinus fi 1 kroz koren iz 2, ili, posle racionalisanja imenioca, koren iz 2 kroz 2. Kosinus ugla je koren iz 2 sa 2, što znači da je ugao 45 stepeni ili pi četvrtina, ko šta više voli. Evo kako se ova formula za kosinus ugla pod kojim se seku dve prave koristi, po mom ukusu mnogo jednostavnije i mnogo brže nas dovodi do rešenja. Toliko u prvom zadatku, prelazimo odmah na drugi. U drugom zadatku treba odrediti ugao pod kojim se seku prave p i q, s tim što je jednačina prave p data, a prava q prolazi kroz dve zadate tačke. I ovaj zadatak ćemo uraditi na dva načina, s tim što najpre naravno treba odrediti jednačinu prave q. Pisat ćemo, dakle, tačka m je sa koordinatama 4, minus 5, tačka n sa koordinatama minus 3, 2. Za jednačinu q koristit ću implicitni oblik jednačine prave, dakle ovu formulu na koju pokazuje strelica. Naravno, vi možete koristiti formulu za jednačinu prave kroz dve tačke ili već šta god je vama lakše. Delta y je razlika y koordinata ove dve tačke i trebalo bi da bude pozitivan broj. Dakle, 2 minus minus 5, to je 7, a delta x je tada minus 3 minus 4, što je minus 7. Pa prava q je oblika delta y puta x, dakle 7x, minus delta x puta y, što znači bit će plus 7y, i još nešto da je jednako nuli, to nešto određujemo iz uslova da jedna od tačaka pripada ovoj pravoj, ili m ili n, sasvim je sve jedno. 7 puta minus 3 je minus 21 i plus 7 puta 2, to je 14, u zbiru je to minus 7, treba dakle dodati još 7 da bi dobili 0. Naravno, da sada možemo čitavu ovu jednačinu da podelimo sa 7, ne bi li dobili jednačinu prave u jednostavnijem obliku, a taj jednostavniji oblik glasi x plus y plus 1 jednako 0. Dakle, evo nam jednačine prave q. I sada, ako hoćemo da iskoristimo formulu za ugao između dve prave preko tangensa, moramo odrediti koeficijente pravca i prave p i prave q.
Kada smo već kod prave Q, možemo direktno odavde dobiti da je y jednako minus x minus 1, što znači da je koeficijent pravca prave Q zapravo minus 1, koeficijent uz x. Za pravu P se moramo malo više pomučiti. Prava P je 2x minus 3y plus 12 jednako 0, što znači da je 3y jednako 2x plus 12, odnosno da je y jednako 2 trećine x plus 4, ovo je prava P, pa možemo reći da je koeficijent pravca prave P 2 trećine. I sada znamo koeficijent pravca prave Q, znamo koeficijent pravca prave P, te možemo pisati da je tangens ugla fi po formuli, nadam se da smo je naučili, evo je ovde, pod apsolutnom zagradom razlomak u brojiocu je k1 minus k2, neka bude recimo kp minus kq, sasvim je sve jedno, a u imeniocu 1 plus kp puta kq. Pišemo dakle tangens fi pod apsolutnom zagradom kp 2 trećine minus kq. To je minus 1, dakle ovdje će biti plus 1, a u imeniocu 1 plus 2 trećine puta minus 1, a mogli smo odmah da pišemo minus 2 trećine. Nije ni bitno. Dakle, tangens fi pod apsolutnom zagradom 5 trećina kroz 1 minus 2 trećine, 1 minus 2 trećine je 1 trećina. Skratit ćemo naravno ovde trećine, odnosno ove trojke, možemo se i rešiti dvojnog razlomka, sasvim je sve jedno, i dobijamo da je tangens fi jednak 5, što nam daje da je fi zapravo arkus tangens 5. Ne moramo dobiti konkretan ugao u smislu da znamo njegovu meru. Ugao može biti izražen i preko arkusa, odnosno preko inverzne trigonometrijske funkcije. I ovo bi bio način koji koristi ugao između dve prave koje su zapisane u eksplicitnom obliku. Naravno, ja ću ovaj zadatak uraditi i na drugi način, na način gde su prave zadate u implicitnom obliku. Prava P je 2x minus 3y plus 12 jednako 0. Prepisat ću ove prave jedno ispod druge. Prava Q je x plus y plus 1 jednako 0. Kosinus ugla koji grade ove dve prave jednak je razlomačka crta u brojiocu pod apsolutnom zagradom. Evo još jednom, dakle, množimo koeficijente ispred x-a, množimo koeficijente ispred y-a i to sabiramo. Biće 2 puta 1 plus minus 3 puta 1, a u imeniocu su dva kvadratna korena. Pod prvim kvadratnim korenom je zbir kvadrata koeficijenata uz x i y jedne prave, dakle 2 na kvadrat plus minus 3 ili 3 na kvadrat, sasvim je sve jedno. I pod drugim korenom isto to za pravu Q. Dakle, 1 na kvadrat plus 1 na kvadrat. Odavde jednostavno dobijemo da je kosinus fi jednak. E sad, u brojiocu imamo 2 minus 3. To je minus 1 pod apsolutnom zagradom, odnosno 1 samo. A u imeniocu koren iz 13 puta koren iz 2. Ovo je isto što i 1 kroz koren iz 26. Dakle, fi je arkus kosinus od 1 kroz 26, kroz koren iz 26. Ova dva rezultata su ista, radi se o istom uglu, tako da je sasvim sve jedno da li ćete taj ugao izraziti preko arkus tangensa ili preko arkus kosinusa. Ukoliko pak želimo da prebacimo arkus kosinus u arkus tangens ili nešto tome slično, ja predlažem da uradite sledeće. Da nacrtate jedan pravougli trougao, proizvoljan, i da onda obeležite ugao fi. Neka je ovo ugao fi. Nije bitno gde je ugao fi. Šta je značenje da je tangens ugla fi 5?
celih. Tangens ugla fi je odnos naspravne katete i nalegle katete. A to znači da je naspravna kateta 5 puta veća od nalegle katete. Pa neka su to, recimo, dužine 5 i 1. To možemo da uradimo. Tada možemo Pitagorinom teoremom izračunati hipotenuzu. 5 na kvadrat 25 i 1 na kvadrat to je 1, sve ukupno 26. Dakle, hipotenuza je koren iz 26. I sad bi odavde trebalo da je očigledno zašto je kosinus ugla fi 1 kroz koren iz 26. Kosinus ugla je odnos nalegle katete i hipotenuze. Ako pak hoćete iz arkus kosinusa da pređete u arkus tangens, tada bi zapravo označili sa koren iz 26 hipotenuzu, a sa 1 naleglu katetu. Jer kosinus ugla kod pravouglog trougla je odnos nalegle katete i hipotenuze. Sada iz Pitagorine teoreme moguće izračunati drugu katetu i onda računate tangens ugla fi kao odnos naspravne i nalegle katete. Dakle, ukoliko baš hoćete iz arkus kosinusa da pređete u arkus tangens ili ukoliko hoćete da proverite rezultat sa nekim ko je radio drugačijim metodom. Toliko o zadatku broj 2. Brišemo tablu i zadatak broj 3 sledi. Treći zadatak, treba nam jednačine prave Q koja je paralelna pravoj P, a znamo da prava Q sadrži neku tačku Q. I opet radimo zadatak na dva načina. Način 1 podrazumeva da su prave zapisane u eksplicitnom obliku. Dakle, najpre, ako znamo da je prava P paralelna pravoj Q, to tada znači da je koeficijent pravca prave P jednak koeficijentu pravca prave Q. Prava P nam je data, što znači da možemo izračunati njen koeficijent pravca, 3x plus 5y plus 8 jednako 0, odakle sledi da je 5y jednako minus 3x minus 8, odnosno samo y je minus 3 petine x i minus 8 petina. Koeficijent pravca prave P je minus 3 petine. Dakle, pišemo KP jednako minus 3 petine, što znači da će i KQ biti jednako minus 3 petine. I sada prosto znamo koeficijent pravca prave, znamo da ova prava sadrži tačku Q sa koordinatama 2 minus 1 i sad možemo na nekoliko različitih načina doći do jednačine prave Q. Ja ću koristiti formulu jednačine prave kroz jednu tačku, mislim da smo pričali o toj formuli na nekom od prethodnih časova, napisat ću je ovde. Dakle, Q će biti jednako y minus y1 jednako k što množi k Q što množi x minus x1, gde su x1 i y1 zapravo koordinate tačke Q. Dobijemo y minus minus 1, to je y plus 1, jednako je minus 3 petine, što množi x minus 2. Naravno, pomnožit ćemo levu i desnu stranu sa 5, ne bili se oslobodili razlomka, pa dobijemo 5y plus 5 jednako je minus 3 što množi x minus 2. Ja ću sad pisati gore. Dakle, kada se oslobodimo zagrada, 5y plus 5 jednako je minus 3x plus 6. I kada sve prebacimo na levu stranu, konačno dobijemo jednačinu prave Q u obliku 3x plus 5y minus 1 jednako 0. Dakle, ovo je rešenje. Ukoliko posmatramo uslov paralelnosti za prave koje su napisane u eksplicitnom obliku. Sada ćete vidjeti kako se isto ovo rešenje može dobiti bukvalno u jednom redu ukoliko posmatramo uslov paralelnosti za prave napisane u implicitnom obliku. Prepisat ću jednačinu prave P. 3x plus 5y plus 8 jednako 0. I sad ovde piše da su prave paralelne
ukoliko je odnos koeficijenata uz x jednak odnosu koeficijenata uz y. Ako koeficijenti treba da budu proporcionalni, to prosto znači da ja ove koeficijente uz x i y mogu da prepišem. Dakle, da pišem 3x plus 5y. Jer 3 naprema 3 je isto što i 5 naprema 5. Dakle, prepisujem koeficijent uz x i y i slobodan član je takav da ova tačka Q mora pripadati pravoj Q. Što znači da ću umjesto x i y da zamenim koordinate 2 i minus 1 i da vidim šta treba dodati ili oduzeti da bi dobili 0. 3 puta 2 je 6, 5 puta minus 1 je minus 5, 6 minus 5 je 1. Treba oduzeti još 1 da bi dobili 0. I evo rešenje. Vrlo jednostavno. Bez ikakvog računa, bar preterano teškog računa, za paralelne prave prepišemo koeficijent uz x i y i slobodan član odredimo po uslovu da tačka pripada toj pravoj. Zadatak je rešen. Sledi zadatak broj 4. Zadatak 4 vrlo sličan zadatku broj 3, jedino što nam se ovde traži prava Q koja je normalna na pravu P. I opet ću pokazati dva načina na koji je moguće uraditi ovaj zadatak. Pogađate, prvi način je način gde ćemo koristiti uslov normalnosti za prave koje su date u eksplicitnom obliku. Dakle, zanimaju nas koeficijenti pravaca pravih P i Q. Pa ćemo pisati da je P normalno na pravu Q ukoliko je KP puta KQ jednako minus 1. Naravno, ovde važi ekvivalencija. Znači, najpre treba izračunati koeficijent pravca prave P. Pišemo, dakle, prava P u obliku 2x minus 3y minus 6 jednako 0. I sada izražavamo y. 3y je odavde 2x minus 6. Odnosno, samo y je 2/3 x minus 2. Koeficijent pravca prave P je dakle 2/3. Koeficijent pravca prave P je 2/3, što znači da je 2/3 puta KQ jednako minus 1. Odavde nije teško zaključiti da je koeficijent pravca prave Q minus 3/2. I sada ćemo, isto kao i u prethodnom zadatku, koristiti formulu za jednačinu prave kroz jednu tačku. Naravno, do te prave možete doći na neki drugi način. Radili smo slične zadatke. Tačka Q je sa koordinatama 4 minus 3. I naša formula glasi da je prava Q oblika y minus y1 jednako KQ što množi x minus x1, x1 i y1 su koordinate tačke Q. Pišemo y minus minus 3, to će biti y plus 3, jednako je minus 3/2 što množi x minus 4. Pomnožit ćemo levu i desnu stranu sa 2, sa leve strane dobijemo 2y plus 6, a sa desne strane minus 3 što množi x minus 4. Pišemo gore, dakle, 2y plus 6 jednako je minus 3x plus 12. Kada prebacimo sve na levu stranu, konačno prava Q je oblika 3x plus 2y minus 6 jednako 0. I evo kako izgleda rešenje ukoliko zadatak rešavate preko uslova normalnosti pravih zapisanih u eksplicitnom obliku. Naravno, vidjet ćete da ukoliko rešavamo ovaj zadatak preko uslova normalnosti, kada su prave zapisane u implicitnom obliku, da se zadatak rešava bukvalno u jednom redu. Prava P je oblika 2x minus 3y minus 6 jednako 0. Kako glasi jednačina prave Q? Pazite ovde šta piše.
Uslov normalnosti je da je a alfa plus b beta jednako nula. Odnosno, za alfa možemo uzeti b, a za beta minus a. To zapravo znači da ćemo koeficijente ispred x-a i y-a zameniti i jednom koeficijentu promeniti znak. Da li će to biti koeficijent beta ili koeficijent alfa, sasvim je sve jedno. Dakle, ako zamenim koeficijente i jednom koeficijentu promenim znak, recimo da promenim znak ovom koeficijentu uz y, tada dobijamo 3x plus 2y. Direktno dobijamo to, jer kod prave p dvojka je ispred x-a, sada će ta dvojka biti ispred y-a, kod normalne prave. Kod y-a u pravoj p koeficijent je minus 3, menjam u znak i taj koeficijent dolazi uz x. Dakle, postaje 3. I još jednu stvar treba uraditi, treba obezbediti da tačka, pardon, ovde je bilo minus 3, treba obezbediti da tačka Q pripada ovoj pravoj. Pa ništa lakše. Umesto x zamenit ću 4, umesto y zamenit ću minus 3. 3 puta 4 je 12, plus 2 puta minus 3 je 6, 12 minus 6 je 6. Treba oduzeti još 6 da bi dobili 0. I evo jednačine prave Q koja je normalna na pravu P i sadrži tačku Q, bukvalno u jednom koraku. I to bi bilo sve za današnji čas. Domaći zadatak sledi u nastavku, a mi se vidimo uskoro. Hvala na pažnji, pozdrav!